povod današnjeg okupljanja je predstavljanje rezultata projekta Korak napred i upoznavanje sa realizovanim aktivnostima. Ja ću ispred Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Pirota pozdraviti današnje goste. Ujedno želim i da uputim jedno veliko hvala organizaciji SWISPRO koja je podržala projekat i nadam se i daljoj uspešnoj saradnji sa njima. Ono što je karakteristika ovog projekta, to je zašto on ima veliki značaj za nas, to je zato što je ovaj projekat prvi put u lokalnoj samoupravi se realizuje ispred Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Pirota. I to je negde, to je praktično jedan od koraka napred i u samom radu komisije i veliki vetar u leđa da i dalje radimo na uspostavljanju mehanizama rodne ravnopravnosti i osnaživanju tih mehanizama. Ono što je takođe veoma bitno za nas i što nas raduje, to je da je mnogo veće interesovanje žena za projekat bilo nego što smo očekivali, tako da nam i to daje dodatni motiv da dalje i više radimo. Zakon o rodnoj ravnopravnosti koji je donet 20. maja 2021. godine uređuje mere i politike za veće učešće žena u političkom, u društvenom, ekonomskom životu. Tu negde mi vidimo sebe zato što sada ćemo imati jasnije smernice i otvorena vrata da sama komisija mnogo više radi, da pratimo inicijative i da činimo sve da bi stvarali jedno pravičnije društvo, društvo jednakih mogućnosti, bez diskriminacije i nasilja.